Dobar dan, dragi gledalci, narodi Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Ovo je emisija Debelta u produkciji medijskih kuća Srbin.info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da su sa mnom moje kolege novinari Srđan Škoro i Predrag Popović. Pomoz Bog Srđane, pomoz Bog Peđe. Bog ti pomogao, a Bog pomogao i opoziciji, samo on može da to uradi. Bog pomogao svima, i tebi, i dobroveče. Tema ove emisije je bojkot ili izlazak na Vučićeve izbore 2022. godine. Evo, Srđane, vi se zalažete da se izađe na izbore, zašto? Ne deklarativno, znači ne deklarativno. Ja sam, kao što znate, ili možda da vašoj javnosti ili vašim gledalcima manje ili više poznato, ja sam bio jedan od eksponiranih ljudi u bojkotu i jedan od ljudi koji je podržao tu takozvanu bojkot opoziciju na prethodnim izborima zbog nepostojanja elementarnih uslova za izlazak na izbore. Tako da mogu iz prve ruke da vam pričam o ishodima te borbe i na šta to liči. Mislim da ljudi gube iz vida da bojkot, bilo kakva kampanja te vrste, košta 3 do 5 puta više nego kampanja za izlazak na izbore. Uvijek je lakše ljude ubeđivati da idu za nešto nego protiv nečega. Kao što znate, opozicija nije imala ta sredstva i taj bojkot je delimično uspeo zato što je deo opozicije izašao na izbore, deo opozicije nije. To je imalo uticaje u onom smislu da smo mi dobili jednostranački parlament, da se ova vlast ogolila do kraja i da je posle te ubedljive pobjede prvi dan, što je nesvakidašnje u političkom životu bilo koje zemlje, Aleksandar Vučić izašao i rekao raspisuje nove izbore. Znači, shvatajući da ta pobjeda je bezvredna, bez opozicije, shvatajući da ima jednostranački parlament, je onda već tada raspisao izborima. Da mi ne znamo, nije potvrdio da li će biti ti parlamentarnih, ali pretpostavljamo da će biti zajedno sa gradskim i predsjedničkim, koje su po zakonu obavezni da raspišu. Opozicija iz Saveza za Srbiju, odnosno deo opozicije koji je bio bojkot, opozicija nije uspeo da iskoristi taj kredibilitet bojkota i taj način na koji si mogao sa tim bojkotom dalje da nastaviš i da pretiš, pogotovo u razgovorima sa evroparlamentarcima. Naprotiv, oni su pravili više platformi, nisu prihvatali predloge stručnjaka i ovih ljudi gde sam ja, ajde da kažem, u opoziciji, jer ja opoziciju ne doživljavam samo kao stranački deo. Opozicija je za mene malo širi pojam i ja sam u tom širem delu opozicije. Nisu prihvatili jednu platformu i dva stručnjaka koji bi mnogo više mogli da pritisnu te evro predstavnike vezano upravo za mogućnost da se zapreti da neće nikad izaći na izbore. Sve dok sam, jer sam prvi potpisao u ime naroda sporazum sa narodom, u tom sporazumu sa narodom jasno piše da nećemo izlaziti na izbore dok se izborni uslovi ne promene. I to su potpisale ne sad samo ove stranke koje pominju bojkot, nego i mnoge druge koji su taj bojkot prekršile već na onim prethodnim izborima. Ja sam im tada rekao uživo pred jedno 30-40 hiljada ljudi da ću ustati protiv svakog ko bude kršio te odredbe i način na koji se one ne primenjuju. I to sam činio sve ovo vreme i zbog toga mi mnogi zameraju. Znači, to nisu napadi moji na opoziciju ili na njihovo obezvređivanje na ovaj novi način, nego kritika onoga na što si se ti obavezao. Kao što znamo, niko iz opozicije više ne spominje ni taj sporazum, ni obavez iz tog sporazuma, iako on nije nošen, nije on zaveden nigde, pa sad udarem pečat, ali svejedno ima tu neku, da kažem uslovno rečeno, etičku normu, jer si ti ipak pred ljudima i to su ljudi, skoro 200 hiljada ljudi je običnih građana potpisalo taj sporazum sa opozicijom, što nije malo. Mislim, kad se računaju glasovi, kad bi to pretvarali u neke mandate i tako dalje. Sad smo došli do novih izbora gde se ništa nije promenilo, gde su uslovi, kako svi kažu, mnogo gori, ali i tada kad je bilo to zašto se ne izlazi na izbore, tada je bila ta floskula da narod je tražio, i to je činjenica, narod na protestima, 1 od 5 miliona je tražio od opozicije, jer bi oni verovatno svi izašli tada, da ne izađe na izbore. I jedni su prihvatili taj stav naroda i priklonili se tome, drugi nisu to prihvatili, izašli su i znamo kako su prošli. Prošli su katastrofalno jer je taj bojkot davao ipak rezultate i Vučić nije mogao da im namakne te obećane glasove, nego kad je oko 12 i 1 sat video da je izlaznost 20%, on je shvatio da ne može ovo ono i nisu mogli da redistribuiraju onako kako su mislili. Znači bi on to rasporedio i ti bi imao tu legitimnu takozvanu skupštinu sa 2-3 bar prolaza neke, nazovi, opozicione stranke. To se nije dogodilo, jer je onda on krenuo i naredio ovima da tovare sebi i oni su tovarili sebi koliko im je trebalo da bi ostvarili tu čuvenu i veliku pobedu. Šta sad hoću, šta je poenta cele priče? Ljudi, zašto izlaze sad ovi na izbore? Znači, svi su se izjasnili praktično, što zvanično, što poluzvanično, znači sve stranke izlaze na izbore. Jedna stvar je ekonomske prirode i stvar opstanka, to je da opozicija u kojem je stanju i kakvom su stanju stranke, oni ne mogu da izdrže dva vezana bojkota kao što je bilo u Makedoniji slučaj, pa je došlo do neke promene, znači oni to ne mogu da izdrže ekonomski, fizički, kako hoćeš, vidiš da se raslojavaju, da se dele i tako dalje. Stranke su napravljene tako da se one okupljaju i prave kad su izbori. Znači oni jednostavno u izborima vide ljudi neku svoju šansu, neko da dođe do nekog, ne samo odborničkog mesta, ali da promeni svoje postojeće agregatno stanje i oni preko izbora, takav ne politički sistem, rešavaju ne samo stranačka pitanja, nego ljudi u strankama vide to kao mogućnost nekog zapošljavanja, nekih privilegija, nekih pozicija, nekog novog radnog mesta, šta god bilo to. Jednostavno živimo u sistemu gde je to postalo normalno. Za mene nije, ali jednostavno da nije normalno ne bi nam političari bili najbogatiji ljudi u zemlji, ovako siromašni. Oni to jesu. I sad, znači, mi dolazimo u tu poziciju da su stranke izašle. Sada, da vi pozivate nekoga na bojkot. Sad se postavlja pitanje koga bojkotujemo. Znači, kad pozivate na bojkot, to mora da bude ozbiljna kampanja. Nikad ne postoji bojkot tipa da građani jednostavno neće, dižu ruke od politike i neće. Znači, bojkot bi taj uspeo generalni kad bi izašlo 10 ili 15% ukupno. Znamo da će Vučić što pritiscima, što za pare, što ovako, što onako izvući onaj svoj deo. Znači, samim tim će prebaciti tu cifru i taj broj će izaći. Ovaj deo koji izlazi na izbore, znači opozicioni, znači praktično bojkot će samo se na njih odnositi. Znači, opoziciju ti možeš da animiraš samo opozicione glasače potencijalne, znači uz one koji su već u apstinenciji i koji su razočarani, da se pridodaju njima. E sad postavlja se pitanje šta se dobija bojkotom. Bojkotom smo već dobili ovo što smo dobili, ništa novo se ne bi promenilo, znači sad ovi opet ne prođu cenzus, svi što su izašli, opet imaš jednostranačku skupštinu, opet imaš 2-3 godina vlasti Aleksandra Vučića zagarantovane. Akcija sa bojkotom je vezana kroz neku ulicu, kroz neku pobunu ljudi na ulicama. I za to su potrebni ljudi. Znači, pozivati ljude, a videti da oni neće. Sad, pazite, imamo primere zagađenja, rušenja, svega. Ja volim da kažem, Srbi se od kad postoje, od kad se zna za njih, sude, tuku i ubijaju za meće. Sada se sprema zakon. Ne među da im uzime dedovinu i očevinu. Ajde, pričit ćemo o tome. Oni čute. Eto tako, to je ajde za uvod. Sve demante. Sve demante. Vi ste predložili za bojkot. Sad objasnite zbog čega. Vrlo jednostavno. Zbog svega ovoga što je Srđan nabrojao. Prošlogodišnjim bojkotom opozicija je stekla ono što odavno nije. Odavno niko nije imao kredibilitet kakav su imale stranke koje su se odlučile za bojkot. I upravo suprotno rezultatima tog bojkota. Bojkot opozicija nije uspela da materijalizuje taj rezultat. I možemo sad da raspravljamo, mislim da je to sporedna tema, zašto nije, zašto su verovali, zašto su se nadali, da li su očekivanja od posrednika iz Evropskog parlamenta bilo realno ili ne, da. Da, to je zašto je došlo do raspada Saveza za Srbiju, pretubavanja. Tu ima milion tih sporednih tema. Nažalost, moj utisak je da su europarlamentarci, podržani sa drugim stranim diplomatama, izvršili zbog bojkota, veći pritisak, uspešniji pritisak na lidere takozvane prave opozicije nego na samog Aleksandra Vučića. Oni su ti koji su prinudili Đilasa, Vuka Jeremića da izađu na izbor, da pristanu na to, da bi dali legitimitet. U prošloj debati vi ste ovdje pominjali i uopšte u medijima se pominje kao Vučić je i onako sigurno da obezbedi legitimitet sljedeće skupštine s tim što će da ubaci Sašu Radulovića, Boška Obradovića, Šešeljane. Iz percepcije Zapada, što je najbitnije za srpsku političku scenu, nažalost, iz percepcije Vašingtona i Brisela... I Nemačke, percepcije. I Nemačke. Jedini... Brisel, to je... Dobro, ali Nemačka ima još svoje dodatne, da. Jedina opozicija koja može da da legitimitet ili da oduzme legitimitet Vučićevoj skupštini, to su... stranke Dragana Đilasa, Vuka Jeremića i Zorana Lutovca, Demokratska stranka zbog nasleđa, zbog ostataka iz prošlosti. Ipak, ovi su se odlučili da učestvuju na izborima, da daju legitimitet, što mislim da je štetno. Možemo da raspravljamo o koliko košta bojkot izbora, kako se vodi na ulici, šta treba da se uradi. Da su ušli u bojkot, Stranka Slobode i Pravde, Narodna stranka i Demokratska stranka našli bi se u finansijskom haosu. Ja sam svestan toga, kao i Srbin.info, kao i magazin Tabloid, kao i svake novine, svaki medij koji kritikuje vlast, nema podrške, nema reklama, nema sponzora, niko ne bi dao, ni ne daje pare ni opoziciju. I nema članstva, nema ljudi, svi se rasipaju, da. Međutim, isto... u velikom problemu bi se našao i Aleksandar Vučić zbog nedostatka legitimiteta. On ne bi, ja se sjećam, kod vas vjerovatno u ovom studiju je Dragan Đilas pred prošle izbore, prošlogodišnje, rekao odličnu ideju. Bojkotujemo izbore, ne izađe više od 50% i onda lideri bojkot opozicije idu u Brisel da štrajkuju glađu dok se ne uzbuni tamo javnost, da njihovi političari, te briselske tehnokrate, birokrate, da moraju da objašnjavaju svojim medijima zašto neki ljudi iz Srbije sede tamo u Briselu i štrajkuju. To se nije dogodilo. To se nije dogodilo. Dogodilo se da je rasturen Savez za Srbiju i došli smo do ovde. Međutim, nažalost, ja sam svestan toga da je sad prekasno za priču o bojkotu. Ali Vučić ne bi politički uspeo da opravda, da objasni strancima razloge zašto opozicija, prava opozicija opet bojkotuje. Nema ni govora da bi mogao da maskira to sa Sašom Radulovićem i tom ekipom malih stranaka. Poksom, koje će on da ubaci. Tu ima sad to objašnjenje zašto Vučić nije uspeo prošli put. Nije uspeo ni zbog, kako ja čujem iz njihovih redova, osnovni problem su mu napravili njegovi lokalni šerifi što su krali glasove, budžili rezultate svako za sebe. Majstor iz Baljeva. Da bi se dodvorili gazdi, da. Da bi dokazao, imam više od onoga iz Rakovice, imam više od ovoga iz Grodske. Nadgornjavali se i briga ih za naređenje iz centrale. Mora da uđe. Da, i malo PSG, malo ovima, malo onima. Šešeljugi ili bilo kobe. Tako da je... bojkot bi sad bio odlučujući i ono što je najgore, što ja mislim da zanemaruju svi lideri prave opozicije, jeste posljedice izlaska na izbore, posljedice toga što će se legalizovati. Sad pominješ to šta se očekuje kad bi bio bojkot, Vučić bi opet godinu, dve dana mogao da kupi vreme, ovako će kupiti 4 godine legitimne vlasti. Šta se dešava kroz to vreme? Opozicija od novca koji će da dobija iz budžeta može da razvija infrastrukturu, da prikuplja kadrove, ljudi će da se ohrabre, da vide da je to ulaskom u parlament stvoreni su neki temelji da grade neke svoje nade, ambicije, da dobiju neko mesto kasnije. I za 4 godine, za šta će da se bore? Koga će da brane? Sa ovakvim stanjem u privredi, sa ovakvim egzodusom, 83% radno sposobnog stanovništva u Srbiji se izjasnilo da želi da ode iz Srbije. Za 4 godine biće sasvim svejedno da li će na vlasti da bude Aleksandar Vučić, Srđan Škoro ili Dragan Đilas. Vuk Jeremić neće. Tako da ovo je vreme za ljutu travu na ljutu ranu. Nažalost, uveren sam da lideri opozicije ne osjećaju iste rane kao građani. Mi dok pričamo sad u Beogradu, 20.000 porodica strepi od javnih izvršitelja samo na osnovu raspodele predmeta u dva suda, u Višem sudu i Prvom osnovnom sudu, njih sam gledao 19.000 i ne znam koliko predmeta je raspoređeno javnim izvršiteljima. 700.000 penzionera ima blokirane trećinu ili polovinu penzije. To su katastrofalne stvari koje pokazuju, nedavno su ekonomisti objašnjavali kako se izračuna stopa rizika, broj ljudi u Srbiji, 3.200.000 ljudi je u riziku od siromaštva ili ispod te granice. Osnovno što je za poimanje demokratije bitno kad se govori o tim širokim masama, o takozvanom narodu, jeste da sirotinju ne zanima demokratija. Sirotinja gleda kako će sutra da obezbedi hranu, da preživi, da se odluči da li da kupi za novac koji je preostao, da kupi lekove, hranu, da plati račun, da ne drhti od straha kad dođe javni izvršitelj. U takvim okolnostima za većinu građana, za većinu normalnog sveta, kako ja volim da razlikujem od naprednjaka, izlazak opozicije na izbore nije rešenje. Mene zaista ne zanima da li će Pavle Grbović da dobije poslanički mandat i šta. Šta to znači, kako to utiče na moj život, na život moj komšije koji drhti od straha jer je dobio opomenu, nije platio struju, kasnije 14.000 dinara. I trza se. To su sve elementi koji pokazuju da sad je vreme za jake odluke. A jaka odluka je bila da se uđe u bojkot mnogo aktivniji, ovakav, onakav, o tim strategijama može da se priča. To je sve daleka prošlost. Ja bih samo da dodam, znači ima jedan moment koji je Skupština Slobodne Srbije ponudila, a koji nisu prihvatili, koji je neka mešavina, da kažemo, izlaska na izbore i tog potencijalnog bojkota 2. To je objavljeno sticam okolnosti, neki su to namerno gurnuli u javnost, šta treba raditi dan posle tih izbora. A to je upravo da se svi akteri koji učestvuju obavežu da će vratiti mandate osvojene. Tog trenutka, znači ukoliko se utvrde krađe, a utvrdit će se krađe, da se vrate mandati unapred, dogovorno i počinje haos. Tog trenutka izbori su nelegitimni kompletno, jer ovi koji su osvojili mandate ne ulaze, u Skupštinu nema ih, znači moraš da ih poništiš kompletno iz početka izbore, a prethodno imaš jednu potpuno ljude koji su na ulicama, koji kažu ovde je prevara, krađa i tako dalje i to je to. I mislim da je to možda čak i jedan primer kako bi možda trebalo sada pomiriti ove sve stvari. Problem je što to opozicione stranke nisu prihvatile. Oni prihvataju tu pobunu, ali po verifikaciji mandata, jer je njima mnogo bitnije da krenu, da im stiču, da im sredstva pritiču, da bi opstali, pa da bi se onda pobunili. Mi smo predložili upravo ovo, jer bi to dalo neku snagu i kažem... To je nastavak te priče o kredibilitetu. Da. To je najvažnije. I to bi bilo i onda kad bi ljudi rekli, čekaj mi, nećemo ništa. Kao što je bio predlog nekih nas tamo koji smo bili, podržavali taj Savez za Srbiju, proteste, među kojima sam bio i ja, kad su oni napuštali te skupštine. Znači, bojkot skupština, ali oni nisu bojkotovali novac koji su dobijali. Znači, tog trenutka ne izlaziš samo što ne prisustuješ, nego izlaziš skroz. I onda to kod naroda izaziva drugo, jer deliš njegovu sudbinu. Kažeš, ne, mi se odričemo i tih dodataka, i svih onih para za osvojene mandate koje dobija stranka. Izlaskom na izbore sa ovakvim ekonomskim objašnjenjem, to je poziv svakom građaninu. Učlanite se u SNS. Zašto bi neko bio u Stranci Slobode i Pravde ili Narodne stranke, bilo gde, u opoziciji, zašto iz ekonomskih razloga? Sve to što može da se navede kao opravdanje za stranke, što, kažem, ja sasvim razumem. Nema para, nema mogućnosti da se plaćaju. Ali to je privatni problem jednog privatnog udruženja, političke organizacije, kao što je privatni problem svakog građanina da gleda, ne može da se snađe, učlaniš se u SNS, rešiš ekonomske probleme, isto kao i stranka, bilo koja stranka iz opozicije koja uđe. Da, ali evo, imali smo danas, to je čisto za gledalce, ne znam kad će biti ovaj video, danas je 25. novembar, poslanici Skupštine Srbije su završili razmatranje predloga zakona o referendumu i narodnoj inicijativi po kojem sad dostaje da izađe njih trojica, pa dvojice da glasaju za neku sad i da prođe. Da li mi sa bojkotom imamo vremena da čekamo kada oni mogu da sad raspišu referendum? Ne govorim samo o Kosovu. Da li mi možemo sa 20, 50, 80, 125 poslanika da očekujemo da se bilo šta od ovoga spreči? Da li može ako pobediš samo. Ako pobediš. A ne, a za nije Kurti pokazao kad se uđe u Skupštini sa dva poslanika i baci suzavac, da to može da bude mnogo jače nego da uđeš sa 120 poslanika koji će ovo što... Ali izvini, znači, ti moraš za te akcije, znači, mi moramo prvo da raščistimo, ali mi moramo raščistiti, jedno su, znači, opozicione stranke ljudi, mi moramo prvo da raščistimo sa narodom. Ako narod nije spreman da se protiv toga pobuni, govorim lično, i da, kao što su ljudi koji sve ovo govore i kao što mi govorimo i nastupamo negdje javno pa smo stavili svoje glave na panj ovoj vlasti, mora svako da ih stavi. Znači za svoju imovinu, za svoju decu, za sve. I da izađe, onda tako na ulici. Ako ja moram da objašnjavam ljudima u Zrenjaninu zašto je štetno, šta radi Linglong i ovo ono, a da oni ne nađu za shodno i nemaju vodu, da izađu na ulicu. Onda je to potpuno pogrešan koncept. Znači, Boža Prelović je, ne znam kada će se ovo emitovati, trebalo bi sutra. Da, na ovom protestu lepo rekao, 10% Beograđana samo da izađe na ulicu. Nema zakona o referendumu i nema zakona o ekspropriaciji i nema ove vlasti. 10% samo ljudi da sat vremena svojih posveti, izađe na ulicu i kaže ja neću ovo. Treba naći način da se priđe tim ljudima. E sad, da bi se prišlo svim tim ljudima, mora se promeni sve. Znači, evo ja sad vam dajem najsveže informacije, pošto smo bili jedan od tih organizatora ovog sad najsvežijih protesta ekološkog protiv upravo tog zakona o ekspropriaciji, protiv svega, protiv Rio Tinta i tako dalje. Znači, vi sad imate ekološke organizacije koji su iz Srbije, iz manjih mesta, iz sela. Imate ljude kojima je ovo bio fascinantan događaj, da je bilo, neki pričaju 10.000, neki 6.000 ljudi, za njih je to nevratno. Bilo je više, sigurno. Pa dobro, koliko god. Znači, za njih je to, za mene, za svakog je to velika, to je najveći sad protest od onih junskih, kad su bile one tučnje, znači objektivno, u Beogradu. I sada vi pazite, vi sad dolazite u svoja mesta, ta mala, i pričate svojim sugrađanima, seljanima, komšijama, oduševljeni kako se to desilo. Oni vam kažu, pa to se nije desilo. Da je to bitno, mi bi to gledali negde na televiziji. Znači, toga nije bilo. 2 puta tokom protesta iz Rusije se uključivao predsjednik Srbije. To samo govori koliko ga je žuljio taj protest. Ali za taj protest mi znamo da je protest, vi i ja koji smo obavešteni. Ali oni ljudi sad gledaju kako čudo, ovaj se obraća nekim tamo protestantima, a ne znaš o čemu iz Rusije, što ti reaguješ na nešto što je... Da bi izveli te ljude, tih 10%, oni moraju da imaju ponudu informaciju o svemu tome. Kako je zatvoren sistem, čak i u Beogradu, to što mi mislimo da većina u Beogradu bolje, ono, naravno, uslovno rečeno je bolje, ali ko nije na tim društvenim mrežama, ko ne zna šta se zbiva, kako to sve funkcioniše, taj bukvalno ne zna ni da je bio protest, ni šta je taj zakon o eksproprijaciji, ni šta je zakon o referendumu, koje su njegove posledice, na koji način će to biti. Kako ti da te ljude koji su sad u parlamentu, da im kažeš po imence svakome, vi koji ste glasali za to, znajte kad ovo prođe svakog čeka 10 godina robije. Odmah, momenta, samo zbog toga. A za ove druge stvari koje ste radili, to ćemo vidjeti, dodati ovo. Da viš kako bi drugačije bile priče i da li bi ti ljudi to glasali tek tako. Govorimo o zakonu o referendumu i ekspropriaciji. U stvari, oba su zakona vezane za trovanje i uništenje ove zemlje, ovog naroda i tako dalje. To je neko lepo duhovito napisao, ovo malo jada što rinta, treba da puni džepove Rio Tinta. A oni su već uzeli od njih neke provizije i oni, naravno, na to sad dolazi ta Evropa. Naravno da ovi zeleni će sačuvati zelenu Nemačku, što bi sačuvali zelenu Srbiju. Kad odavde mogu da izlače to što izlače. To je katastrofa. A onda vi sad imate tu priču o Evropi, vi morate prema nekome da imate. Imate sada večerašnju vezde, Rusi će praviti nuklearnu elektranu na Dunavu. Meni je potpuno nebitno da li će me truje Rio Tinto, Rusi, Kinezi, ono ako će nas struju. Jer mi postajemo, znači, ova vlast je od ove zemlje bukvalno u pravom smislu napravila deponiju. Od ljudi koji čine tu vlast, to je ono najgore što postoji u ovom narodu. I mi, zahvaljujući njima, tonemo sve više i više i odavde će ljudi stvarno sve više i više da beže. I sad zamisli, imaš Linglong, imaš Rio Tinto i imaš nuklearku rusku. I sad pazi, sve su zemlje zastupljene, jedino Srba i ljudi koji ovde živi nema, jer će nestati. Biće sve to okej. Ja sam video danas saopštenje i izjavu Marinike Tepić za 5 meseci. Pada vlast Srpske napredne stranke u Beogradu i dobijamo novog predsjednika, Aleksandar Vučić, gubi predsjedničke izbore, a u parlamentu, na parlamentarnim izborima, opozicija će da napravi rezultat koji neće moći da omogući jednostavnu vlast Srpske napredne stranke. Onda smo sve probleme rešili. Radosna vest. Dobro, onda ne treba da se brinemo. Tako da mi sad umračimo bez veze, problem je rešen. Da. To je lepo za šale, ali to iz moje perspektive, kad gledam šta mi sve objavljamo, šta pričamo u ovakvim emisijama, to se pretvara u ruganje javnosti. Ja mogu da nabrajam primere iz neposrednog okruženja. Ljudi balansiraju na ivici egzistencije. Pogledamo šta se dešava sa cenom hrane i svega ostalog. Nas dvojica smo na ovde koji sedimo na ivici egzistencije. Ja kao je ovde koji sedim, ja ne znam da li ću do aprila da preteknem. Ja vam ozbiljno sad to kažem. Ne znam za tebe da li ti bolje stojiš. Znači, ja ozbiljno sad to pričam. To nije nikakva... Ali ti ćeš u aprilu da dobiješ poslanički mandat? Pa neću. Ja neću biti, ja nisam dovoljno kvalitetan. Oni imaju svoje kvalitetne s kojima će ostvariti tu ponudu. Ja nisam očigledno dovoljno kvalitetan. Ja sam jedino osoba koja vuče mnogo glasova, ali njima ti glasovi ne treba jer su oni već dobili ove izbore. Jesu napravili, Marinika Tepić pominje to, super lista. Da. Ne znam ko je na toj super listi, ja sigurno nisam. Neymar, Mbappé, Messi. Da, ne znam ko će biti na toj super listi, ali bi voleo da se to sve desi tako kako oni zamišljaju. Naravno, ja u to duboko sumnjam jer malo poznajem neke stvari i realnosti. Znam kako se i oni i ti koji govore kako se kotiraju u javnosti i koja je to mera svega, ali nije loše kao neka optimistička priča ako će to delovati. Samo ako mogu, naravno, pošto često me nervira ta priča oko toga da je značajna stvar da opozicija ima predstavnike u parlamentu, da može da se utiče, da može da se iznosi nešto, da može da se ostvari veća prisutnost u medijima, na drugom kanalu, ako ništa bar. A kad je Aleksandar Vučić pravio onaj spektakl sa predstavom svog plana u Skupštini o Kosovu, da podnosi izveštaj na ne znam koliko, 170 stranica, bio je predstavnik opozicije koja je već bila uveliko u bojkotu. Predstavnik opozicije je bio Đorđe Vukadinović, koji je tad vodio antibojkotašku kampanju kakvu nije vodio ni Željko Mitrović, ni Dragan Vučićević, ni Milomir Marić. On je baš sa generalom Ponošom pravio emisiju u kojoj je nazivao nas koji smo zastupali stavove da treba da se bojkotuju izbori, revolucionari, pučisti, teroristi. To je terorizam, napad na demokratske institucije, podrivanje demokratskih procesa. Nešto najstrašnije što je iko govorio, da bi dobio priliku za učešće u debati od 5 minuta sa Aleksandrom Vučićem o njegovom izveštaju o Kosovu. Imao je 3 teme. I se sjećate vi bar 2 značajne. Niko se ne sjeća, nikome ništa ne znači. Bakarec, Milena Popović, Pajkić. Mašinerija koja će da nadglasa da ima 120 opozicionih poslanika. Čak ćete izbaciti napolje. Da, ali izvinite, ali u tim trenucima njega je gledalo na Srbin.info između 100 i 200. Rezultat je bitan. Ovo nije balet, nije umetničko. Na duge staze nije bio primjećen. Ali vi se sad ne sjećate. a zato što on na duge staze nije nastavio tu borbu, da je nastavio tu borbu kroz hapšenje. Mi se borimo protiv Aleksandra Vučića, najopasnijeg diktatora u savremenoj istoriji Evrope. Aleksandar Vučić ima neograničen budžet. Vlada neograničenom količinom novca koje može da uloži u kampanju, u antikampanju, da ugasi vas, mene, bilo koga. Aleksandar Vučić ima vojsku, ima policiju, ima pravosuđe, ima medije. On upravlja medijima koji su četvrta grana vlasti, za njega najznačajnija. Ovo što si ti pominjao, ne postoji opozicija u unutrašnjosti. Moja majka u sakulama, idem, tam to je 5000 ljudi, stiže 60 na jedan kiosk, 60 primjeraka Informera, sve se proda. Stiže, ne znaju da izlazi politika. Ne znaju, novi, mlađi čitaoci nemaju pojma šta je politika. Ne znaju da je politika. Penzioneri su odustali, ono, ni čitelje ih više ne zanimaju, preskupo je. Svi gledaju Pink. Ja sam uvjeren da ne znaju. Oni ne znaju, komšije moje ne znaju gde ja radim, ne znaju u kojim novinama pišem, nikad čuli nisu za Srđana Škora, nekad nemaju pojma šta je Srbin.info. Ali znaju sve o kome, ko je ušao u zadrugu, ko će biti izbačen. Da, ali izvini, Peđa, a evo danas ću, nisam stigao da izbacim vest. Znači, vest je 100% proverena, rečen u Vranju se dešava. Evo koliko je SNS, sad ima u subotu ova izborna skupština, u Jumku je naređeno da svi, da li su članovi SNS ili nisu, moraju da dođu na izbornu skupštinu, ali pazite ovo, ne može ni da bude razlog odsustva ako imate PCR pozitivan test. Zašto? Jer kad je bilo ovo dan zastave, sve masa njih se izvlačilo u kući. Da imaju koronu. Koronu, moram biti u izolaciji. Znači dolaze i sa koronom. Sa koronom. To je skandal. Nisam stigao da objavim to. Znači i sa koronom će ljude slati u arenu. Zato nije dokaz da on ne može da izvuče na ulicu kao što je juče bilo 10-15.000 ljudi. Pa ne, može. Pa da mora da želi. Za nije to dokaz da je on ipak ranjiv uprko svemu ovome što smo do sada. Sve pokazuju da je on ranjiv. To nije sporno. Ali nije onda vreme da ga udari. Aleksandar, ali kako? Ulaskom u Skupštinu, osvajanjem 80 mandata, što ne znači ništa. Ili bojkotom, ja govorim o bojkotu ne kao pasivističkom nekom rešenju, mi sad nešto povlačimo se, ne, naprotiv. Drugi bojkot njega obara. To bi bilo jako teško za opoziciju da finansijski izdrži sljedeći 6 meseci, sljedeći godinu, koliko on može. On može više jer ima više para, ali će biti pod većim pritiskom svih svojih spoljnih sponzora. Ima velike probleme. Sadašnji bojkot bi morao ulica da bude, ali ti za ulicu, znaš, ja imam tu uzrečicu, ako ne možeš da izvedeš birače na birališta, odnosno ako ne možeš ljude da izvedeš na ulicu, ti ne možeš da ih izvedeš i na birališta, jer ne dopireš do njih. I jako je teško, ljudi nisu spremni. Znači, mi imamo podeljene te neke stvari u nastupima. Znači, jedno je, kad mi se sad znamo, pa se dogovorimo, on je igrao fudbal, pa se dogovorimo ko bi od nas bolje to odigrao i napravimo tim koji dobije kad igramo protivnika. Kad se igramo među sobom, mi se podelimo ono ravne čas da je bila zanimljiva utakmica, ali kad igramo protiv ovih s polja, onda najbolji igraju. A ne igra onaj čija je lopta i onaj koji ima pare da plati dresove, nego ovaj koji može to da pobedi, može da ih nadigra. Ja mislim da takvih ljudi ima i da bi ljudi, govorim sad glasači, kako god dolazili do njih, kad bi se napravila ta jedna smesa, kad bi se napravila čak i na nameštenim ovim njegovim izborima, da imaš sudiju, da imaš takvih utakmica gdje je sve namešteno i odraženo, ali ne mogu da dobiju jer ovi igraju mnogo bolje. Razumiješ, znači ti možeš taj tim da napraviš, ali je suština što prvo, znači opozicija ne radi na pravljenju takvog tima, naprotiv, oni rade na pravljenju tima kako oni gledaju da prežive, što znači da ih sudbina naroda i ovoga svega što je ne zanima u tim razmerama. S druge strane, ti imaš ranjivost, to što kažem, oni su šuplji, vlast je šuplja na sve strane, vlast je razlivena na ulici. Ja ti kažem, kad bi izašlo ovo što pričamo, 10% ili da čuje da izađe, pola tih raznih bakareca, oni bi pobegli u Zanzibar, razumeš, odavde bi bežali trčeći, ne bi znali, kakva skupština, ne bi smeli da se vrati. Problem je što ti ljudi da se pokrenu, oni moraju da imaju neki motiv, šta će biti nadu posle. Znači, jedno je to, u redu, mi sad to izvijemo, sad da vidimo šta ćemo posle. To posle, znači, duguje se ovom narodu od 2000. Na ovamo. Jer ponovo te priče, nikom ništa, pa sad kao mi nema veze u ime pomirenja, nećemo ovo, neće niko odgovarati, nastavljamo dalje kao da se ništa nije desilo, od ta posla nema ništa. Za to više neće niko da izlazi. Niko. Evo ja vam potpisujem. Znači, ljudi hoće za konkretnu stvar, za konkretnu akciju. Primer radi. Bio sam u Makišu, bili smo zajedno. Ti, pazi, opozicija nema toliko para da nađe 20-30 momaka spremnih, onakvi kao što ovi nađu pa plaćaju da čuvaju mural. 20-30 momaka. I kaže, nema radnje, ne dam, neki hapse. Ali onda ti dolaziš svaki dan tamo, ali nekoga plaćaš, imaju šatore, hranu, imaju dnevnice, kao što ovi imaju, kako ovi nađu, iako su neograničena sredstva. I onda da vidiš kako bi druga situacija bila. A tokom dana i tokom noći dolaze razne delegacije poznatih ljudi, glumaca, daju podršku, pa se slika, pa se pravi lom. A ne ovo ovako, pazi, ti zaustaviš to, to ti kao ovo, ti zaustaviš na sat vremena autoput, ovi koji su na autoputu polude na tebe što čekaju 3 sata, ono, iako su protiv Vučića i ništa se dalje ne događa. Znaš, i to je, jako je teško ljude, onda mi smo majstori tih brzih rešenja, mi živimo instant život, ti hoćeš odmah da vidiš šta je, kao ovo greb, lutri, hoćeš odmah da vidiš da li imaš dobitak ili nemaš dobitak. I ljude ne zanima sada da mi pričamo, znate, ljudi, mora 3 meseca, 6 meseci, mora ovo, ne, odmah. Tako da ta pravda o kojoj pričamo stalno, ona mora odmah da se sprovede u prva 3 meseca. Zašto su komunisti vladali ovde 50 godina? Zato što kad su upali u ovaj grad, oni su streljali koga bez suda, i koga treba i koga ne treba. I više niko nije, ove što su se malo poslali na Sremski front, izgunili mir 40 godina. Ovi koji se bunili u njihovim redama, završili na Golom otoku, čao, pokriveno. I onda možeš pričaš o čemu god hoćeš. Niko ne sme da pisne. Naravno, ja se za to ne zalažem, ali za tu neku odgovornost elementarnu, za to da neko jednom u ovoj zemlji mora da robija, i to ozbiljnu robiju za ovo što radi. Znači, ovi što su sad na vlasti, oni moraju svi da dobiju ozbiljne robije. Ja sam pominjao primjer, anegdotu, događaj, svedočanstvo, kad je Aleksandar Vučić, to može da se nađe datum, meni dao presudu, odnosno tužbu protiv Nemanje Kolesara. Da, pogledam, Nemanja Kolesara... Da, znam kad je bila Janjušević Kolesarno čujena, da. I da mi to, ja pogledam papire, ali ovo tužba ide u zastarevanje za 7 dana, znači gotovo je. Kaže on da, izmenjalo se toliko i toliko sudija i namerno su vodili postupak da ode u zastarevanje za optužbu da je dobio mito, uzeo mito od 2 miliona evra. Pa kako je moguće da se to desi? I on kaže ono što sad mi pričamo. To se dešava zato što niko nije obešen. Da je neko tim rečima. I to je tačno. Znači, nije dobro za naše gledalce da znaju da je Aleksandar Vučić ponekad, eto, omaklo mu se i istinu da kaže... Nije hteo da besi lopan. Pa nije, vidiš da nije sam. Kad je došao na vlast, onda je odlučio da napravi s njima koaliciju, da uvuče sve te koji su pravili Kolesara tako kakav jeste, da napravi svoje kolesare, koji su mnogo opasniji kolesari od Kokeze i ostalih, mnogo opasniji kolesari nego što je Kolesar bio. Ali ostaje princip, ostale su iste sudije. Pogledajte spisak sudija, 11 sudija koje se izmenjale u postupku protiv Predraga Rankovića, gospodina Peconija, kako sam sebe zove. 11 sudija. Svi danas sude. Samo su avanzovali, a svi su se izmenjali na tome, na opstrukciji postupka. Dok se to dešava, Peconi će da bude jedan od najuspešnijih tajkuna, imaće svoju stranku koju finansira, stranka će imati pare da funkcioniše, uvek će da učestvuje u vlasti, i sve ide svojim tokom. To mora da se prekine. Ili ne mora. Ljudi će da pobegnu. Sad sam u jednom tekstu citirao izjavu, odlična izjava, optimistička, Tomislava Nikolića iz vremena 96-97. Srbija je u teškom stanju, liči na groblje. Ali ne zaboravite, pošto je to njegova profesija, ne zaboravite, svako groblje ima izlaz. Nažalost, građani Srbije su shvatili da iz ovog našeg groblja ima izlaz pasoš pod ruku, arrivederci, u inostranstvo, gde koji, koliko je tu stotina hiljada porodica koje su uništene, koje su razbucane, kojima su sudbine podeljene. Užas. Babe, dedovi nemaju pojma, ne mogu više da kontaktiraju, ne mogu da žive normalno. To su tragične posljedice. Nek se to produži još 4 godine, sasvim je svejedno koliko će opozicija da ima poslanika u Skupštini, šta će oni da iznose, mogu najbolje predloge da daju, najbolje kritike, kakve to veze ima kad ova ima mašineriju kojom će da sve to nadglasa i da realizuje ono za šta je uopšte dovedena vlast, za šta je uzeo provizije, za šta ima kompletnu vojsku uplašenih ljudi. Pominjemo kako postoji kod njih razočarenje, neće da dođu, ja čujem to, ne samo Vranje, nego još neka mjesta da ljudi iz Srpske napredne stranke traže rešenje. Pa to se vidi na 100 načina da ga ne slušaju, kad su lično oni u pitanju. Kad je lično njihovi interes u pitanju, neće da se vakcinišu, on se vakciniše, može svaki dan da organizuje neku predstavu. Naprednjaci neće. Neće razne stvari koje njima ne odgovaraju, hoće sve zbog ličnog interesa, da se zaposli, da dobije određene beneficije, ako već radi u javnom preduzeću. Nema tog ko neće da popuni svoj spisak od 20 ili 40, koliko čujem da traži Miličko na Rakovici, sigurnih glasova. Rekla, evo, radnici GSB-a da su povećene kvote. Pa zato što je sve teže doći do glasova. Na prošle izbore znam da je bila trgovina, ono, ok, može da se zaposli tvoj sin u komunalnoj policiji, to je 40 sigurnih glasova. Ne, sada opstanična posao je kvota. Najnormalnija stvar, to je prirodna stvar. Laž može da se brani samo nasiljem. Tako je. Vučić je izrekao sve moguće laži, sad je ostalo samo nasilje. Pa u većem problemu su od njegovih svih tih batinaša, od svih njegovih komandira, kako ih Nenad Čanak dobro zove, uterivači kapilarnog terora. U većem problemu su članovi Srpske napredne stranke, njihovi glasači. Jer njih maltretiraju tuku. Velja nevolja nikad meni nije pretio, ali je pretio, pravio cirkuse po Južnom Banatu, Branko Malović i cela ta ekipa, šta rade? Njihove zlostavljaju. Treba osloboditi i te ljude, pa ih onda staviti u zatvor. Tako je. Privremena sloboda sa odlaskom na... Sad me zanima, pričali smo malo kritično o opoziciji, pa zanima me da li postoji šansa neka nova lica opozicije. Evo sad smo imali Savu Manojlovića, Bojanu Novaković, kao neko ko je predstavnik srpske dijaspore. Da, ona je došla čak iz Njujorka, iz Amerike, da bi se borila. Zašto pitam? Imao sam jednu zanimljivu scenu. Da li je moguće ta nova opozicija ili novi ljudi da urade ono što je nemoguće? Juče sam vidio zanimljivu scenu. Da su ljudi iz Narodne patrole išli i Biljana Stojković, tako reći, u jednom, ima u mom kadru, na 10-20 metra razdaljine, videli su da su jedan pored drugoga, niko na nikog nije skočio, vrištao, sve, išli su kao da idu različiti, kao građani što bi išli, svako u istoj koloniji u smislu zato što... Samo to, ne znam da si primetio, bilo je čak prvi put, ovo je prvi protest, ne samo što je bilo mladih ljudi, bilo je navijačkih grupa. A to govor neće se... Rio Tinto, to je isto novi moment. Je to, da li je moguće ono, grupe koji uopšte ne mogu da se podnesu, da sednu zajedno za stolom u kafiću pa da se ne posvađaju i sve ostalo, ovaj put su izašli. Da li ta energija je moguće i za izbore, tako da ljudi zaborave sve podele, kao što je SNS se ujedinio oko lopovluka, od radikala do žutih, da se ovde ujedine ljudi protiv lopovluka, različitih totalno ideoloških pogleda i poglede na identitet. Naravno, da je sve moguće. Da, čak i te ekstremne razlike, da ako je ekstremna vlast i ako se usmeri to, ali na tome mora da se radi. Šta je onda je potrebno, šta je? Moraju neki ljudi da tome doprinesu, mora se napravi neka priča oko toga šta je, znači da se stave svi lični i stranački interesi potpuno u 10. plan, a da se stavi jedan plan, ovo što sam ja malo prepričao sa Peđom u ono, znači ti kad igraš neku utakmicu, znači protiv jakog protivnika, na nameštenom terenu, sa kupljenim sudijama, sa varom koji je neispravan, razumeš, govore sa svim tim stvarima, Znači, sa navijačima koji te gađaju, razumiješ, pljuju, bacaju bojne otrove i ne znam šta sve. Znači, igraš u nemogućim uslovima, da sve namješteno, ti moraš da izvedeš na teren ekipu koja je od golmana do onog tamo levog krila ili špica, ono par excellence. I da svako kad pogleda kaže, čekaj bre, ovo su neki ljudi, ajde da vidimo, spremni da tamo im neko polomi nogu, da se bore u neregularnim uslovima za to. Mislim, kad bi se to napravilo, kad bi se napravila ta neka... A šta je potrebno da se... Pa potrebno je da se... E, sad šta je potrebno? Da li je novac potreban? Da li je ideja? To je onda ideja da... Ideja, šta je nama cilj? Znači, da je nama cilj da se uhlebe pojedine opozicijne stranke da dobiju izdržavanje u naredne 3-4 godine, ili je nama cilj da se sruši ovaj režim i promeni sistem. Mi moramo prvo sa ljudima, sa narodom, da vidimo... Da li postoji mnogo ljudi kojim uopšte ne odgovara da se promeni sistem, nego samo da se ovaj zameni istom i da se nastavi dalje, kao što smo imali slučaj. Znači, mi posle 2000-te nismo promenili sistem, nego su ljudi koji su došli, krenuli da reketiraju ove sve koji su se obogatili, pumpali sebe i svoje stranke pod vidom demokratije, pravili svoje biznis plano i svoje kombinacije i zaboravili na ono sve što su obećali, znači na pravdu, na osude, na ovo, jer su se ovi novcem koji su opljačkali od naroda otkupili. Neki otišli u inostranstvo, neki ovako, neki onako, i niko nije ni za šta odgovarao. I to je doprinelo. Pa ste da su odgovarali Šešelj, Vučić, Toma Nikolić, oni se ne bi bavili kakva crna politika, oni ne bi izašli do sada, do ovog sad vremena što mi pričamo s robije. O čemu mi pričamo? Ali pošto si ti to gajio kao neko, pa si ih onda gajio tako što si kao cepo malo odvajao od Šešelja, pa ovo, pa će ovi biti malo umiveniji, pa neće nositi bedževe, pa se neće polivati vodom, gađati cipelama, ti si platio cenu toga. A cena toga je neodgovorna. Isto će se cena platiti sad sutra, znači da izgube ovo sve, da sve to bude uz Suzavac, uz Milošević, nadam se, bez žrtava, bez svega, smena ovo ono, i da ostanu te strukture koje su održavale ovu vlast. Nema pomoći nam. Opet će se ljudi odavde iseljavati, opet će se neka ekipa priključiti novih 5-6 hiljada bogataša, ovih 10-15 hiljada, kao što se ovih 10-15 hiljada priključila ovim DOS-ovim bogatašima, i nastavit će se ista priča. I to ne smije se dozvoliti. Onda oduzimanje trajno imovine, svega što je stečeno, i ubrizgavanje ne u partijske i privatne džepove, nego u budžet. I da viš kako bi došli do para. Ne treba ti ni ovi Linglong, ni ovo što daju 120.000. I onda daješ te pare što si uzeo, daješ subvencije svojim ljudima. Pa da vidiš kako bi naši ljudi, poljoprivrednici koji imaju firme, kako bi oživjeli, kako bi zaposlili ljude, kako bi ti ljudi trošili te pare ovde plaćajući porez. A ne tako što oni daju 120.000 evra za radno mesto, ovo ima 300 evra, a oni se istale sa tim. Da li Vučići, da li ekipa oko njih, pa moraju da ubrizgaju stranku. Tako se radi. To su za njih investicije, a to je pljačka. Kao što je pljačka, ovo će da bude sa nuklearnom elektranom, kao što će biti pljačka, kao ovaj Linglong. To je sve pljačka. Znači, pljačka gde mi postajemo roblje, mi se kao iznenađujemo, a sad pazi šta je još, znači mi živimo u zemlji, znači ja to stalno potenciram, gde su ljudi ovde demonstrirali, vikali, Trst je naš, pa su zbog apartheida tamo Ben Bela, Bela Džuga, lupana američka kulturna ova čitaonica u Knez Mihajlovu, mi smo se bunili za crnačka prava, ej, ovaj narod, izađe ti 50.000 ljudi lupa izloge, razumeš, zato što je tamo neki diktatorovan, a svog diktatora, ne, nemaš ništa. Nemaš ništa u tom smislu da kažem, čekaj bre, pa ti ne možeš ovo da nam radiš. Kakav bre referendum, kakav eksproprijacija, kome bre ti da uzimaš? Zašto? Ovo je bre moja zemlja, moje ime, ne dam ti. Kao što su ti ljudi branili to, branili u ratovima, branili posle ratova. Jednostavno, znaš ti šta je komunistička vlast radila, obavezne otkupe materijala, pa su se ljudi odupirali, išli na robiju, tukli se sa tom organizovanom bandom od policije koja je bila u sastavu Jugoslavije. Pa je bilo stravično. Ljudi su išli na višegodišnje robije, ali nisu dali ono što je njihovo. i borili se i nastavili da se bore dalje. E sad, šta je to u nama nastalo? Da to tako lako prođe, da to sve nema ništa, nikakve veze. To kao, ajde, sad drž ne ide, ja stvarno ne znam. To je ozbiljna pitanje za ozbiljne stručnjake, šta se sa nacionalnom svešću radili. Jedno je, jedan deo je informisanje, drugi deo je taj neki kao strah, ali čega ti imaš da se bojiš kad ti sve uzmu? Šta ti radiš, razumeš? Ovo što Predrag govori, ti imaš 20.000 ljudi iz Vršelja koji su ti na ulici, ujutru, ti imaš svaki dan da se otima ljudima zbog neplaćene neke struje, nekih gluposti, imovina. I niko ništa, i niko nije hteo, niko ne radi sa tim ljudima, znači, gde su, eto, to su ti kontrolori kad kuka opozicija, da idi kod tih ljudi, pa kaži majstore, mi ćemo to da rešimo. Samo na sajt Komore javnih izvršitelja, to je zid plača, kad se vidi, ja sam pominjao to i mi smo to objavljivali, to je strašno. Deci, dres Milošević, devetka, jugoslavijska reprezentacija, Savo Milošević, deči dres. 200 dinara. Knjige dečije, Zmajova Jovanović, 120 dinara. Ceo spisak šta plene u toj i toj kući taj i taj dan. Tako je. To srce da pukne. I da li opozicija radi nešto, da li bi trebalo, da li bi mogla nešto da uradi. Da li bi morali ti ljudi da potraže nadu kod nekoga iz opozicije. Da prepoznaju, da pokušaju da se animiraju, da pokušaju da se pokrenu. Sve su to milion otvorenih pitanja. Ajde, ako mi dozvoliš, Peđo, ja bih da te citiram. Napisao si posljednji trenutak za pobunu pre nego što Vučić zakuca posljednji ekser u mrtvački kovčeg ove države. Koja je to pobuna, na koji način, da li je to motka, šipka, da li je nešto drugo, da li imaš neko rešenje, jer ovo kad kažeš... Evo, ja sve vreme pričam o rešenju. Da, ali konkretno, ajde, evo, konkretno, šta predlažeš 4. aprila, šta da se desi? Sad, kad je opozicija odlučila da učestvuje, pa građanske kakve pobune, neko mora da vodi. Konkretno moraju političke stranke. Sve te udruženje intelektualaca i intelektualci, svako. Pekar, lekar, apotekar, svako je dobrodošao u tom korpusu opozicije. Međutim, političke stranke moraju da preuzmu najveću odgovornost. A njih narod neće, oni... Neće, zato narod traži, možemo da pričamo o tome, pominjao si, nova lica ovo. Imali smo to prošle godine, imali smo novo lice Sergeja Trifunovića. Privukao je pažnju raznim ponašanjem, najmanje političkim stavovima, ali privukao je, pa animirao je jedan deo tih mladih koji je van političkih tokova, nezainteresovan za politiku, on je uspeo da ih animira i pokušao je na izbore da izađe sa dva najomraženija simbola prošlosti koja traje, Borisom Tadićem i Zoranom Živkovićem. To je primjer novog lica koje je zapravo staračko, primjer svega onoga iz prošlosti koja nije dobra. Trebaju nova rešenja, treba nova nada. Lako je bilo u vreme Miloševića, mi to nismo znali. Ali je bilo lako... Oni su opozicija, je bila za nas anđel. Samo da oborimo i gotovo. Bilo je, sad, za moju generaciju, za mene lično, neuporedivo je lakše, postojala je gvozdena zavesa, ja nisam imao kontakta sa novinarima iz režimskih novina, oni su s jedne strane, mi sa druge. Sad je to sve isprepleteno. Sad ja kad govorim o pobuni, moram da govorim o kolegama iz Dnevnog Telegrafa, jer svi su uz Vučića. Svi koji su plakali zbog Slavka Ćuruvije, zbog Dnevnog Telegrafa, rade za Aleksandra Vučića. Dva urednika, glavna urednika Ćurovinog magazina Evropljanin, Dragan Bujošević, Ivan Radovanović mu piše govore, Olivera Zekić, zvezda Evropljanina, zvezda u usponu, u Dnevnom Telegrafu, vodi REM, radi šta hoće, ima ih koliko god hoćete. To je tragična slika Srbije u takvim okolnostima. Kad se govori, gde sam pomenuo tu rečenicu, to je u mrtvačkom sanduku, tu sam pomenuo sad i tu činjenicu da 3.200.000 ljudi u Srbiji živi na ivici, u riziku od siromaštva. Mi smo u mrtvačkom sanduku. Srbija je gotova, nema, pominješ, međe, nema međe Srbija. Srbija nije funkcionalna država nema definisane granice, ne zna se, neko kaže da je sa Kosovom, neko kaže da je bez Kosova. Ovo je teritorija na kojoj živi ne narod, nego grupa ljudi, veća, manja, ni to se ne zna koliko ima, 7 miliona, 5 miliona trenutno da živi ovde, ne zna se ništa. U takvim okolnostima može samo neka organizovana politička akcija da izazove tu pobunu u smislu otpora koji sad ne postoji. Ne postoji, po meni, zbog gubitka nade. Ja ne mogu da se nadam u ovakvu opoziciju doneće nešto dobro. Ja mogu sad na dugačko i na široko da objašnjavam pojedinačne primere iz opozicije, pa da se naslađuju drage kolege iz Informera, sa Pinka, iz Srpskog telegrafa, kad kritikujem Dobricu Veselinovića. Čovjek hoće da bude gradonačelnik u karijeri, radnoj karijeri, bio je koordinator projekta, parkiram bezobrazno ili tako nešto i drugo neću kesu, hoću cegere. Sa tim u karijeri hoće da bude gradonačelnik. To treba da mene motiviše da izađem na izbore, da glasam za tu super listu. To je karijera nekoga ko liči na funkcionera Srpske napredne stranke. A ne za nekoga ko može da pobudi čoveka da kaže čekamo 3. april, izlazimo, glasamo, obaramo Srpsku naprednu stranku, oslobađamo Srbiju. Mora nešto da se uradi. Ja sam predlagao, to je sad besmisleno, bojkot, aktivan, ozbiljan, sa svim mogućim akcijama. Ovo je neka vrsta kapitulacije, to je ono standardno kako opozicija, inače mnogi opozicionari vole, prvo konfrontacija sa režimom, pa kohabitacija, pa kolaboracija. Svako ko sad izađe na izbore prestaje da bude opozicija Vučiću i postaje opozicija narodu. Za svakog građanina Srbije koji balansira na ivici egzistencije nema vremena da čeka sljedeće 4 godine, koliko može da se kaže da traje poslanički mandat ili koliko Vučić proceni. Šta ćete vi da radite u Srbin.info za 4 meseca? Ti, ja, nemamo pojma. Ne možemo da pravimo plan u ovakvoj Srbiji, u ovakvom društvu. Što ja već radim u uspecu. Uskoro će za nedelju dana portal Srbin.info biti i na engleskom jeziku. Uspeli smo, ajde, nekog robota koji stvarno prevodi jezik, ono je nevjerovatno kako se... Sluči samo da nije na japanskom. Ne, imam i na kineskom. Ali se snalazimo ono... Ne, govorimo o tome, evo sad, da li, izvini, imamo tu Loznicu gde su pozvani ljudi da dođu na... Da li je možda to, da li će ne iz Beograda, nego iz Srbije krenuti ta pobune i tamo, ja sam bio u Gornjim Nedeljnicama i iznenadio sam se da u stvari njemu SNS-ci vode pobunu. Meni je stvarno u snimku čovek koji je predsjednik mesne zajednice rekao da će da radi oružje ako mu uzmu zemlju. Da, on neće da prode. Imao si primjer iz Požege. Isto tako, udruženje građana, ovo ono, pobunili se, preuzeli vlasti, ušli u zemlju. Ne, ali ovdje je zemlja, ne, ali ovdje ti uzima baš zemlju. Ove što kaže čupa, što ga je zove, milion pčela ima, deću ja sam milion. Ovo je sad najdramatičniji povod. Ali pazi, prve demonstracije protiv Aleksandra Vučića, znaš ko je vodio, se sjećaš? 2015. Boško Ničić, Vujadin Milošević, mlad, modern, ono... Dečko sasvim ok, fašista Vučiću, organizovao seriju mitinga, svake nedelje je bio miting dok nije došao na vlast i učlanio se u Srpsku naprednu stranku. Da, ali ovaj put je uzimanje zemlje, ovaj put je u pitanju šta ćemo da dišemo, ovo je više nije sad pitanje privilegija ili neke sve, ovo je pitanje bukvalno egzistencije, ako ti uzme zemlju, imovinu... Upravo, ja to sve vreme pričam, došli smo do kraja, mi smo u mrtvačkom sanduku, možemo da kucamo od ozdo, nema odgovora od opozicije, Vučić zakucava i kad dobije sad legitimitet za sljedeće 4 godine vlasti, gotovo je. Ovo što sad pričaš, dokle je stiglo? Stiglo je do toga da oduzimaju stanove, oduzimaju kuće, uništavaju sudbine, rade što god hoće, bogate se na očigled svih opljačkanih ljudi. Ja sam i napisao knjigu Pobuna, ja u pobunu verujem i verujem i dan danas, ali pobuna ne može bez pobune pojedinca. taj pojedinac mora se pobuni na ulici, kad se pobuni 1, 2, 3, 10... Poneo sam ovdje citate iz knjige Pobuna, svaki čovek, svaka porodica, svaki prozor... Tako je, svaki prozor, svaki... Znači, bez toga ne vredi. E sad, kako mi da uđemo u tu fazu? Da se ti buniš na reci... Ne može ništa bez mladih ljudi, a mladi ljudi neće da se bune, hoće da se prilagođavaju, hoće da nađu neki svoj interes, jer ne veruj, nema opozicionara koji može da pobudi... Ali sve bi to moglo da se rešava i na ovaj drugi način. Sada pazi, prirodno bi bilo da sad posle ovog referenduma i ovog zakona o eksproprijaciji, da ti ustane ceo pravni fakultet profesora, asistenata, kaže nema nastave. Nećemo. Ali se to neće desiti, zato što su oni ubacili svoje ljude, rasterali sve ove koji mogu da im prave problem, koji bi eventualno mogli da dignu, kad nema toga što bi se studenti bunili. A da ima toga, da ti imaš sada asistente, docente, mlađe ljude, kažu bre, nema bre nastave, čao bre, šta vi radite ovo, vi rušite državu, znači govorim samo, dovoljno je da je pravni fakultet, to bi ti se odmah proširilo na filozofski, nema 3-4 fakulteta da obustave nastavu, znači nema studenti, izvolite gospodo, nema ispita, nema ničega, ne napred, stojimo, dok se ovo ne promeni, što kako bi bila druga situacija, a toga nema, zato što je. Jedni imaju projekte za ovo, imaju plate, ova ima unučiće, ova ima ovo, ona ima, svi imaju nešto. I to je tako napravljeno da jednostavno oni čiji je to zadatak, znači ti kao profesor pravnog fakulteta koji je išao redovno na taj fakultet, imaš neke ocene, nešto si učio, ne možeš da sediš na pravnom fakultetu da predaješ studentima pravo u zemlji neprava. I da se praviš plesav da se tu ništa ne dešava. Ili ovi što predaju etiku, a ne znaju razliku između etike i estetike. Znači, etika, pazi, to ne može. Znači, ne smeš ovo da dozvoliš. I oni daju preporuke studentima da odu napolje. A ne daju preporuke studentima, kaže, čekaj, brajde, ustanite vi. Poslednja pobuna studenta koju ja pamtim bila je na Karaburmi u domu, tamo zato što nije bilo soka od ovog ceđene pomoranče. To je bila njihova glavna zašto su oni ustali. Bila je i ova oko toga da će ostati u domu, ono pa je Vučić odmah brže bolje rekao sedite u domu i nema veze i nikom ništa, ali nema dalje svest. Kaže dobro, to smo uradili, ajmo da tražimo dalje. Ili neki ispitni rok, da će se produžiti ili neće se produžiti. To je svest o tom. Znači, to je jedna stvar. Drugo, ja stalno govorim, nama ne trebaju nova lica. Novi trebaju, ali nam trebaju ljudi. Ti novi moraju da budu ljudi. Znači, ljudi od krvi i mesa, ljudi koji žive i trpe razne posledice kao ovaj narod ko kome pominjao. Bez tih ljudi i poverenja ovih u to. Znači, kako ti sada staneš iza nekoga ko znaš da ne živi životom? Ti imaš problem opozicije i vlasti, znači imaš vrh opozicije i vrh Vučićeve vlasti. Živi kako 95% naroda ovog može samo da sanja. I sad ti očekuješ da se oni krljaju međusobno. Pa neće. Da narod sad to podrži. Neće zato što ne prepoznaje ništa u sebi. On mora da prepozna prvo to da si ti deo tog naroda, da ti ispaštaš podjednako, da trpiš te izvršitelje, da trpiš ove. To nije nikakva demagogija, nego je to činjenica. Ako toga nema, ne vredi. I evo šta je ovo pokazalo, zašto je okupljeno, ponovno se vraća. Zato što su dovedeni ljudi koji trpe. Znači, ti imaš protest, to su ljudi koji imaju direktnu štetu kojima ovaj proizvodi. I ti sad možeš, to ne znači da od njih sad treba pravimo svih lidera ili ovo što je, bez da pravimo neke Čede Jovanovića ili Držnere, ne treba, ali ih treba okupljati. I možeš da napraviš ekipu ljudi, s jedne strane ti koji su direktno oštećeni, koji imaju direktne probleme, uzimaju im imovinu, plene im ovo, plene, to je jedan aspekt. A drugi aspekt je ovaj o promjeni sistema, o guranju nekih vrednosti. Mi moramo se okupiti oko nekih vrednosti, a ne oko toga da ćemo da delimo 3.000 evra ili 10.000 evra iz parlamenta. To je najlakše. Dakle, daj da vidimo šta mi to nudimo, koje su to vrednosti, oko čega se mi okupljamo. Znači, ako ti dođeš i kažeš ne damo Kosovo, ne damo, onda svi ustajemo, pa to ne damo. Građanski, ne građanski, patrole, ne patrole, ovi ili oni, ali onda možemo stanemo, ali ti imaš malo ljudi koji su spremni da rizikuju, jer će ta njihova mini okruženja osuđivati. Ti sad imaš problem da se slikaš sa nekim. Slikaju te negde na ulici, onda ti moraš da objašnjavaš što si se ti slikao sa ovim, da li to neka odmah koaliciju, ja sam prošao to, da li ti to sad tu neka zavera, šta ti spremam, čekaj, breste vi normalni, sedemo nas dvoje, nas troje, popijemo kafu, kakva zavera, kakvi bakrači, da li si seo sa Đorđem Vukadinovićem, ili si seo sa Draganom Đilasom, ili Jeremićem, ili si seo sa Lutovcem, ili ne znam kim je ono, i odmah sa to kombinacije, ko prelazi kod koga, niko nigde bre ne prelazi. To lako može da se promeni, ne treba da se gubi nada. Tako je, slažem se. Ja volim da drljam po starim novinama i ima velikih paralela kad se pogleda stanje u kome je opozicija bila 97. 98. 99. Da, kakvi su rejtinzi bili, Koštunica nije postojao, 98. 99. Nula. Đinđić jako loše, jako slabo, a ovi ostali koji su tu ušli u DOS, to je a pola su bili na suprotnoj strani od generala Perišića, Nebojše Čovića i ostalih. Između ostalih nađem, kad je umro Đorđe Balašević, preturao sam po arhivi koju imam za njega i nađem u jednom magazinu je on dao intervju u kome je opisao osjećanje sa koncerta koji je imao neposredno pred početak bombardovanja u Domu sindikata i kaže kako je bio pod velikim pritiskom medija slobističkih koji su vodili hajku protiv njega. Kaže, osjećao sam se jako loše jer izađem na binu i počnem da pričam i pričam političke stavove. I znam, kad bi sad došli policajci, popeli se na binu, uhapsili me ovde, bar 80% ovih koji me sad gledaju rekli bi pa i sam je tražio, zaslužio je. To danas misle o svima nama koji javno iznosimo kritičke stavove o Aleksandru Vučiću. Ja kad pogledam komentare, ono, malte ne, treba da budemo ubijeni svi urednici, svi novinari, a i većina čitalaca, ne samo magazina Tabloid, nego svih ostalih. Pa šta? U čemu ti sam izazivaš, sam pišeš loše, što se ne prilagodiš. Takvo vreme, takvo raspoloženje, takva atmosfera je trajala. Ja sam objavljivo i na Facebooku i na Twitteru screenshotove iz starih novina iz tog vremena, ankete koje je objavljivao NIN. Avgust 2000-te, apatija u opoziciji, Čeda Jovanović, nešto onog... Da, ima samo razlika, znači, izvini što te prekidam, što je tu ipak opoziciju, bilo je sredstva, Zapad je bio protiv ovoga, skupio ih je, uložena je... Atmosfera u narodu je bila ovakva. I to treba da... Ja tu tražim neku nadu, jer to može da se pobudi. Recimo, nemojte nikom da pričate, ali moram opet da pohvalim Vučića. On je u vreme poplava koje su bile 2014. pokazao onu lepšu stranu ovog naroda. On je zbog sebe, zbog svoje patologije da se predstavi kao heroj, kao spasilac. On će to da lično ide, daje flašice sa vodom. Dok je njegov gradonačelnik pozivao građane Obrenovca da ostanu, da se podave, dok je to radio i gradonačelnik Obrenovca, predsjednik opštine Čučković, isto prošli su nekažnjeno. Tada se ustala je cela Srbija da pomogne tim ljudima. Znači, većinski ovaj narod je dobar. Ovaj narod trpi ovo zlo iz raznih sitnosopstveničkih razloga, da ušićari ovde, da ušićari onde, ali u kritičnom trenutku izabraće pravu stranu. Vaša partnerka koalicijona Marinika Tepić... Nije, nismo u koaliciji, ali ne veze šta, da, vidjet ćemo. Oni najavljaju već u aprilu, pobedu super liste. Za kraj, evo. Pa nema lepše kraje od najavljena. Evo, nas trojice smo prepoznatljivi, manje više. U smislu, kad bismo izašli na ulicu, nas trojice da se prošetemo, ne samo Beogradom, ja sam makar to doživio, bilo kojim gradom, neko bi nam prišao posle par minute. Sigurno, to se i dešava. Za razliku od opozicije nemamo repove sve. Da li je možda priča? Ne, ja dajem primjer nas trojice, mogu druga trojica. neki profesore ili neko nešto, da je u stvari da trebaju oni da izađu ovo sve što smo mi pričali i da jasno, sa tom jasnom nekom idejom kažu, bez ikakvih para, bez ičega. Evo, to se u Italiji pokazalo, čak i svojevremeno Barack Obama je krenuo sa kampanjem, sitnom donacijom i sve, obratio se običnom glasaču Demokratske stranke, da mi kažemo, u prilike nas trojice ili bila koje trojice, imamo tu listu opozicijama, o ovome sve što smo pričali. Znači, pošto imamo kriminalce ispred sebe, znači, beskompromisno obračun sa kriminalcima, ovo što se vraćanjima date ili ako treba dan, ako je krađa izbora, pozovemo na totalnu obustavu i totalnu blokadu Srbije. Ali ovo što sad pričaš... Da li imam veće šanse ta priča i da se to uradi 45 dana pre izbora, da ne bi dozvolili ovi da ocenimo, ili ipak mora organizacija neka da se... Ja mislim da ta priča ima mnogo veće šanse. Problem je što ta priča, ako se napravi i kako se bude napravila, će imati ozbiljan problem ne samo sa vlašćom, nego i sa opozicijom postojećom. Jer ti ćeš onda se boriti na jednom istom frontu sa svima. Jer, kako ti kažem, to je, ti pogledaj kakvi su komentari iz tih opozicijalnih struktura, recimo prema negativni, prema ovom mitingu, što je bio. Znači, pratio si društvene mreže, otprilike optužbe su na to da ti nekim političarima koji su samozvani uzimaš hleb, što se pojavljuješ ovo ono, pa su to kvazi, pa imaš one priče... Prema meni, pre mjesec dana sam prvi put napisao u tekstu ovaj stav ko izađe na izbore, taj prestaje da bude opozicija Vučiću i počinje da bude opozicija narodu. Javilo mi se 10 političara iz prave opozicije koji su mi objašnjavali da grešim, da je jako dobro za mene da oni budu... E sad, znači, šta je problem još u opoziciji? Što ti sad pričaš to, znači ja znam po sebi, znam, ja čak imam neke istraživanja koje su urađene i znam koliko se dobro kotiram ukoliko bi se kandidao za bilo šta. I šta je problem? Postoje te sujete. Znači, moja kandidatura narušava njihove kandidature, jer ja vučem mnogo više glasova i privukao bi upravo ove ljude koje oni ne mogu nikada privuku. Da bi mi napravili fuziju ili bilo šta, mi smo zato i ta Skupština Slobodne Srbije i taj skup nekih ljudi dobronamernih pokušali da ih ubedimo upravo ovo što ti pričaš. Znači, ti ne možeš te ljude, jako je teško sada mene, tebe, ajde, nas da isključimo ovde, nego neke slične ljude ocrniti za 3 meseca, kao što si ovaj ocrnjivao godinama i mesecima. Znači, šta god da, koja god da je mašinerija, to teško se proizvodi. Zašto je Koštunica? Ti nisi mogao čoveku da nađeš ništa, osim da gaji mačke. Razumeš, i to je bila najnegativnija kritika. Znači, taj režim je isto, isti režim. Razumeš, ali nisu znali šta da mu provali. Ko ima gaji mačke, sad kakve veze sad to ima, drž ne da je ovo ono, ali ništa drugo. I ti onda imaš, ali tamo je bila neka organizacija, svi su stali iza tog čovjeka. Super su, taj Zoran Đinđić koji isto bio maksimalno sujetan i mislio da je ono on, ali on shvatio da on ne može. I većina je shvatila da ne može. I onda kaže, sad svi stajemo iza ovoga, pa ćemo posle da se delimo. Problem je što oni nisu shvatili da oni moraju da izvrše ove promjene koje narod očekivao od njih. Znači, da sve te izvedu pred sud. I sad jedni smatraju da je za to kriv Koštunica i najodgovornija, mislim da je Peca među njima, koji to tvrdi. Ne, drugačije. Dobro, da, sve jedno. A ovi drugi smatraju da je Zoran Đinđić kriv, pokojnik koji je posle platio glavom upravo tim vezama da se to ne dogodi na način na koje treba se. Šta god da je šteta, propuštena prilika. Sada imamo novu, ja mislim, znači sad kad govorimo, imamo novu priliku, ja mislim da nije kasno za te nove liste, za neke grupe građana koje mogu da okupe ljude različite provenijencije, različitih shvatanja i razmišljena na raznu temu, a koji su ogorčeni protivnici ovog režima i zagovornici, pritom jako bitno promene sistema. Jer to je jako bitno, to je sljedeći korak. Jer onda ti uništavaš da ti razni, ti recidivi dolaze ponovo i razni reciklirani političari koji su danas u jednoj stranci, sutra drugoj, pa se tebi je pola stranke SNS, činite funkcioneri DS-a. koji su, i ti žuti lopovi koji su, zbog čega su prozvani žuti lopovi, oni su sad članovi SNS-a, i to uvaženi članovi SNS-a, na istim ili čak imaju veće funkcije i mogućnosti nego što su imali kad je DS bio na vlasti. Tako da bi ti to sprečio, ti upravo ovo moraš da izvršiš. I ja mislim da ta priča ima šanse, da prođe kod ljudi koji su najugroženiji i ima šanse da ti pokazuju sva istraživanja, da 30%, 35% čak posto, koji su protiv Vučića, oni neće ove takozvane ili samozvane ili stvarne lidere opozicije, neće ni njih. Znači, hoće nešto drugo. Na svim istraživanjima u Beogradu, u Srbiji, ti imaš u startu 10% koji bi ljudi odmah glasali, znači svoju ruku daju za nešto novo, za nešto drugačije od ovoga. Govorim sad o opozicionim glasačama. Na stranu što imaš ti gomilu ljudi, apstinenata, razočaranih tih birača koji su razočarani u ovu opoziciju i više ne možeš da, oni ne mogu više da ih vrate sebi, ali oni ne glasaju za Vučića. I te ljude mogu da prikupe, da prizovu ili da zovu samo potpuno ljudi koji nisu u ovom paketu. E sad, da li će do toga doći, ja bi naravno voleo i mislim da to ima prednosti i da ova kampanja neće biti dugačka. Pazi, Vojislav Koštunica, ja mislim, 29 dana pred izbore je gurnut kao kandidat. 29 dana samo pred izbore. Znači, tu se napravi, za mjesec dana se napravi odjednom autobus, idemo, ono, i da viš kako se to, i digne ljudi, kažu, čekaj bre, koji su, ajmo, da napravimo ono, i pokrene se. Problem je što je tad bila podrška, ozbiljna podrška sveta, ozbiljne pare su ušle u zemlju, ozbiljna podrška upravo da ćute, da ne prave te lomove, da ne iskaču, je uložena u tu kampanju da bi se to napravilo. Ja isto mislim da kad bi ti pokrenuo tu malu neku lavinu, do neke velike lavine, da bi tome, tom nekom novom, prilazilo sve više i možda bi se i neko iz tog sveta smilovao pa rekao, čekajte ljudi, ajde da vidimo malo ovo, da guramo, da ipak se napravi neka ravnoteža. Možda, možda i ne, a i možda ti to i ne treba, jer kažem ti za ovu kampanju, za ovaj sudar s ovima tebi više ne trebaju ta sredstva o kojima se pričati. Ne možeš s njim da se trkaš sa milionima kad on ima milijarde. Koje god da ti daju milijone, on će da izvadi više. Znači, tu i ne treba da se trkaš, ali gde možeš da se trkaš? Na ovim ljudskim pričama, na ono svemu što su nekad krasile novine, koje su izbačene iz novina, iz novinarstva su izbačene ljudska stradanja i priče, jer one najbolje govore o ovom režimu. I ako ti te ljude pridobiš, ti možeš da dobiješ na takav način izbor. Početak pridobijanja bio je prošle godine bojkotom, kredibilitetom koji je dao nadu, ok, postoje političari koji će da se približe tome, da kažu, ok, odričemo se primanja, odričemo se statusa, delimo sudbinu građana i tražimo to. Taj kredibilitet sad više ne postoji. Ostaje nada da verujemo Mariniki Tepić. Ostaje nada da se čita Tabloid, Dalje, i to me zanima sad za kraj. Je li Tabloid uspeo da preživi ono za šapu? Uspeli smo uz velike finansijske troškove, pošto je cena 40% veća, mi smo morali da malo podignemo. Prvi put nakon 14 godina da je Tabloid podigo i sad je cena smešna, 100 dinara, 14 godina je bio 70 dinara, što praktično ono cena u proizvodnji nema zarade, zato uspjeli smo nekako da prevaziđemo te probleme sa štamparijom, ali imamo probleme sa opozicijom. Se nadam da će i Srđan Škoro se vratiti da bude najzad novinar. Jednog dana teško, ja pravo da ti kažem teško, znaš zašto ja u to ne verujem, zato što ovo što je Predrag govorio, zato što su potpuno tako podeljene karte. Da ti sad imaš, evo, i to su ti neki, da ne govorimo o imenima, ne veze, ali ti imaš raritete, da recimo u novoj, sada suđenja, Đilasu koji tuži medije, razne telegrafe, ovo ono, prati žena koja je pisala te tekstove protiv njega. On samo nije tužio to, nego ove medije. Ti imaš taj sad apsurd. Ja sam mislio o tome da pišem, preturam po starim novinama, pa vidim drage likove iz kurira. To su apsurdi, potpuno ne možeš da veruješ da je to. I sad kažeš kako sad to tamo, zašto to tamo, zašto ste vi to radili. Sad, očigledno da i u medijima je napravljena atmosfera stranačka, gde su ti potrebni više poslušnici nego novinari i znalci. To je jedna od stvari koja je uništavala celo društvo u Srbiji, podela na naše i na njihove. Kriminalac je kriminalac. Ali kriminalac ako pređe kod nas da radi... Onda nije više kriminalac. Onda nije kriminalac. Onda ja vidim tweet Nataše Miljković, nešto kad je Aida Ćorović gađala mural jajima, evo kako je nekad bilo i mi smo nekada gađali jajima, ko nije valjao, imali smo jaja, tad smo imali jaja. Kaže Nataša Miljković, koja je u to vreme radila u BK televiziji, na BK televiziji, kod Bogoljuba Karića. A mentor joj je bio Aleksandar Tijanić u to vreme, kad smo mi gađali, ministar informisanja. Zaborav. Nataša Miljković na N1 izveštava o suđenju Olje Bečković protiv Verice Bradić, svoje najbolje prijateljice iz vremena, iz iste ekipe Aleksandra Tijanića, zbog plagiranja emisije Utisak nedelje na Hit Vitu. Olja Bečković je tužila Natašu Miljković po istoj osnovi. Kad je Tijanić na RTS-u emisiju, da, imala. Nešto ključ, ja mislim, se znao. Da, čista perverzija, ali zato je zaborav jako značajan repromaterijal za političare, a za nas obične, normalne građane... Zato postoje ove emisije, pa nadam se... Eto, ja se nadam da nismo bili previše opširni i dosadni tvoji gledalci i slušalci. Zamisli kakvi će mu govor biti u Skupštini. Ništa, Dagi, s tim bih završio. Hvala vam još jedan put za ovu čast da sam imao ovu debatu, jer ja mislim ova debata je ovakvi. Emisije bi trebali pre svega na RTS-u, jer mi to plaćamo da bude, a... Bile bi mnogo korisnije, ali nadam se da su i ovako korisno. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija o produkciji medijske kuće Srbin.info i Centar. S nama su bili novinari Srđan Škoro i Predrag Popović. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, za Narod za Srbiju, ove godine u Prizrenu. Pozdrav!